15 godina unazad u Jagodinskoj gradskoj biblioteci tokom raspusta organizovane su zimske radionice koje su pohađala deca pretežno osnovci nižih razreda. Teme su bile raznolike, pa ne čudi što se uvek tražila stolica više. Iz pandemijskih razloga ovog zimskog raspusta deca su ostala uskraćena za jedno takvo druženje, ali su se bibliotekari dosetili da naprave jedan online likovni konkurs. Morali smo da se snađemo, da ipak nešto učinimo. I smislili smo jedino taj način da deca šalju svoje radove na našu Facebook stranicu Narodne biblioteke i da se pobednik bira isključivo njihovim glasanjem, to jest lajkovanjem fotografija tih njihovih crteža. Konkurs traje do 20. 21. ćemo već imati pobednike i nadamo se da će biti zadovoljni. Mi smo ove godine odredili temu da to bude zima. Zima kao širok pojam, mogu bilo šta je njima ostavilo, eto tako neki utisak, neki doživlje zimski, neki pejzaž ili bilo šta što im padne na pamet. Široka je tema, ali eto, oni pronalaze način da ispolje ono što oni osjećaju u odnosu na zimu i tako. Do sada imamo oko 30 radova, uglavnom su mlađa deca ili predškolci ili mlađi školski uzrast. Sva deca mogu slati svoje crteže do četvrtka 20. januara u 12 časova kada će konkurs biti zatvoren. Nakon toga bibliotekari će izbrojati koji rad ima najviše lajkova, što i jesu propozicije konkursa, a za najtalentovanije su, kao i uvek, pripremljene vredne nagrade Jagodinske biblioteke.